Ha, mama. Ha, mama? Šta očekuješ? Čekam da budeš zgodan ljep. Pa šta nisam? Pa, može biti još bolja. To su neke veganske curice, a? Aha, za veganska curica. Sad ćemo... Ručak time. Imam tu. Pink lady. Malo zrelije roze gospođice, a? Za ručak imam jabuke, koliko mi se jede. I tu sam smiksao ovu magičnu zob. Znaš da si magična. Sa šejkom. Herbalifa, malo na borovnicu. Evo nas u moj pekar. Ovo je već teorija zavjere. Ovaj dečko se pojavljuje kod puno youtubera u videima. Dajte mi jedan burek s mesom, može i dva. Malo onako masni, veganski. To! Ma to nama ne ide bus. Stavi... Evo sada očekujete. Znaš ti koga ja sad gledam? Znaš? Kog? Pa... Kog gledam ja sad? Na prvo pitanje ne mogu da ti odgovor. Da, zato što... može. Čekajte, nisam dovršio. Gle fakat, gle ne ide nam bus. Ide. Fakat ne ide. Vidim se, vidim se. Vidim se. Kak ste? Gledam se. Hoćeš momon? Hoćeš, nećeš? Hoću. Fin je. Ajde, bus! Bus! Možemo tu ući. Čekaj, ovo vozi do King Cross. A valjda vozi, idemo vidjeti. Ajde, idemo vidjeti. Idem pitat. Sjedi, sjedi. Čekaj, pitat ću neko. Vozite, vozi ovo do King Cross. Ne. Wow, cat. Di si? Našao sam prijatelja. Kako lijepa mačka. Fuli smo. Vidi, meni ovo liči na neku albansku šumu, ne na King Cross. I meni isto. Ovo granje tamo raste. Ujebot. Gle poskok. Di ćemo mi doći? Gdje smo mi otišli, jebem. Da bar imamo neki nož. Možemo zahvat nešto pojist. Ajmo napraviti. Gle! Sad ću ti napraviti. Znaš šta trebamo napraviti? Sad će ti tu jedan maruna doći. Tu će ti maruna hodat, tu i pljus. I To je maruna će ti zamka. tu ostati. Idemo se mi vratiti kući po nož, pa se vratiti u divljinu pa da preživimo. Može. Gle, opet se vidim, kako si to naučalo? To su ti... Neki high tech. To su ti Ovo neki naučali. mali fruity boy. Zašto sam... Si mutan? Nisam mutav. Nisam mutav. Ajmo, idemo. Idemo preživjeti. Idemo naći King Cross. Vidi, tamo je bačva. 100% će eksplodirat, još će izaći neki zombi iz bačve. Do daljnjeg. Di si pas? Pas! Oni su mi ukrali patice. Moja patica. Jesi ti moja patica? Ma je? Danas ću pobijediti protiv Peka. Hoće protiv Peci. Ajde, pravi. Gubitnik mora
Ovo ide u montažu. Ko je poznat? Šta je ovo? Grabeti svo mesa. Jesi ovo? To kad sa žalcem igraš. Da kad sa žalcem igraš, onda naučiš. Šta je ovo? Stak priliku je. Evo, sad popusti. Ovo nisam dugo igrao. Šiptar popusti, šiptar. Da ti bilo da si neko dobu uzmeš. Bolje nego ova koja ti sad na leđu. Kaj je to? Sve je, zato ti je to tako, ja sam slikao. Evo, evo. Sve posadim, vežem, stavim ga kad izvadim, onda skinem to sve i onda stavim samo. On ima pekaru što je najbolje. Što? Ima pekaru. Ti imaš pekaru. Kako te se zove? To je Česko. Česko. Izi da je Česko, ne? Možemo neki biznis složiti. Sve će on biznis, on samo da troši. Biznis radi, to će Česko da radi. Aha. Kako tebe zanima neki biznis? Ma da. Gle ovo stari ovo. Što onaj mali, gledaj. To je hrana za mene. Ima proteina. Bogat masnoćima kod riba pobuđa. Na mjesto tere. Ajde. Hrane. Kako se vi sad osjećate? Pa, sjećam se jako poučno. Ovo je veoma čudno. Aha. Ovo je veoma čudna situacija. Ne. Moj Isti. Zove me malo. Bome, sok od kile mrkve. Da se počastimo nakon avanture sa moj pekar.